El tot suza radosnița. Mi s-a însoco, dale, ți-mi soco, baby voi, ce dame, iubim omce. Așa nu valea eu, nu dare. Au, îi trebuie. Mă știa rece mare. Mă de vole mie, că de până radi. Ia s-a rad la pat. Codnije su pare mare. Šta sam ostvaro? Jel mare? Ha. Pare su kodnji vani. Niš. Ne, kako? Kako? Danas si mi posebno vesela, mare. Posebno? Ha? A koga imam kraj sebe, to je sve dobro. Ja došla sam ti to rodila. Došla ti Gordana. Ja sam to rodila, nije tiga. Kad si sinoć, kad sam te vidio na Viberu? Ja. Ja rekao, ma kako ovo mare zove me na Viber, čovječe? Osavremenila se mare. Ispravi se, sina. Ha? Ispravi se, leđa će te zaboli. Nek me boli. Nek ne boli. Šta ima vezi? Nek ne boli. Ni dušman na sine. Jel de? Leđa. Jesi poklepala? Jesi poklepala sve moje? A? Jesi sve muhe poklipala? Jesam. Boga mi ti naoštrena ta muhalca, dobro? Pa dobro je, vi. Zato je moram imati. Zato ga posla. Bolje je već otrov mećat u kuću. Svjesna sam ja svega sina. Ako sam ostarila, nije pamet ostarila. Jebi si nju. Ja i sad znam šta radim i šta idim i kud idim. Pa znam ja šta je Gordana, a znam šta sam ja. Joj mare, jesmo i mi dosadni mediji, svaki dan smo kod tebe. Nije svaki dan. Svako? Pa eto preko dana, skamansko svaki dan. Jo, hoće nam reći da smo dosadni, a? Pa on će reći, narod izmišlja što treba i što ne treba i što mora jebati i što ne mora. Pa jo, ali nama onda govori, nas kritikuju, mare. Skini s kurca. A? Skini s kurca. A, znači moram te poslušat. Moraš. Nije da moraš, nego karakter je taki kod mene. Skini s kurca. Bilo to dobro, ne bilo to. Kaže, dosadni ste više, svaki dan ste. Lijepo je Maru gledat, ali kaže, dosadni ste više. A? Kad će se oni i Mare i tebe i svi. Snimio sam ti Aliju. Gdje ti je Ali? Snimili smo jedan kratki film. Ja? Pa dobro je tu. Sam smo zaboravili reći, bili... Kad smo rekli da je Alija desna ruka, svi govori, a gdje je Amdija iz Udina? Pa svi oni meni valjaju. Aha. Ne mogu, ja nemam počinjaka. Aha. Nema mašina, ne izbacuje počinke. Aha. Znači, nije sve na prvu kako narod misli. Ja. Treba samo biti iskren i pošten, Mare. Ja. Dajte mu buni stuv. Jel vam, Mare? Eto stuv, ovdje Mare, sjedi. Mi novinari, ovako, takav nam grah pao. Pa, novinari moraju biti oprezni. A, što? Da i ne jebu u mozak. Dobro si to rekla. E, pravu istinu. Jesi. Poštenje nema cijenu. A to je, sine, na njima zvono, to je pizindin. E, to si sad rekla pravo. Je zvono, pravo. Je zvono. A šta misliš, što je zvono? Pa to, što narod izmišlja, što ne treba. E nek si ti otvorila dušu za nas. Da. Danas ti je posebno dan, drag. E. Došla ti tva Gordana. Došli ste mi i vi. Mi je sama Gordana. Čitava gerila, ekipa. Kad je nevolja i kad nije, doje se. Tako je. Čovječe, mili,
Veli, ja znam puno. Ne bi trebalo volka moja pamet da me izbacuje iz usta. Nismo, jel, toliko dosadni? Ne. Meni niste. A koga ste dosadni, nek vas skinu usku. Nemoj ga nosi na leđima. Šta kaš, Mare? Sad sam izbrojila. Opet kažu, ne valjaju novinari. A ovi trebaju. Kome trebaju? Svima. Aha. Svi. Da počivaju kako spada. Kad im treba narodu, znači moli nas. Ja. A kad treba nas kritikovati... Kad ne treba... A kad ne treba... A leđa okrenu. A, leđa nam okrenu. Kako znaš? Znam. Kako znaš tu? Lijepo. No, nam vidiš li. Što sam vaka jadna. Grmi, puca. Ja sam vam rekla da ću udariti. Ali je vesela ekipa. Samo ne mogu dijeti. Sine, jebalo me. Je li cigara, Mare? Nije, boj. Nego vrijeme, jel? Vrijeme me jebe. Sparina? Aha. Pa neka vatra neće da gori, a kamo li ja? Hej! Jedva je odložiš. Lijepa je. Nisam riba, da me voda giba, ne vjevo će da me ljubi momće. Oči moje, konaj igli stoje, nikakvo se mladi ča ne boje. Ja li je Bena? Ja li je Bena, rekao? Te ti meni reci, jel to suza radosnica? Jel? Šta? Jesu to suza radosnice u tebe? Na, svašta. Čerka ti došla. Aha. Aj, nije me sluša. Neće sluša da Boga da. I ona je dodijalo joj na nogama. I pje ona na nogama. Onda radi, onda radi. Sad traži penziju. Jebi! Mati je jedna upit. A mati je jedna. A ona je svojoj djeci preća. Ja sam svjesna toliko. Neko na svojoj djeci ide, a meni kako bitni. Opet došla guca. Nisam ja bulam, gladna srca. Ti s nju dozivala, eto došla ti je. Nisam ja, ja sam nju dozivala, pa sam rekla kud moram ići. Aha. Razumeš? Ne bi ja da je. Zastavi, neko ne ide svojoj djeci, a meni kako vidni. Ili je Beno, ili dobro. Mare, čitam sve medije i od prije i od sad. Ja. Ti ćeš ući u historiju. Hoću bome. Ako Bog da. Moram ti pravo reći. Da je čovjek najpreći u života, osim djetati. A kad umri čovjek, sine, nema sine nikog za leđima, samo prosijac. Ne mre odmi. Ne mre? Ne da bu. Jala. Pa. Jesmo se okupili mažala. No, neka su, hvala Bogu. Ko na Bajram, ja ti kažem. Ja, sad će u Bajram, hvala Bogu. Pa će se zaposliti, pa će kurbani biti. Jes. Pa sve. Snimli smo Aliju na tvoju inicijativu. Ja. Raja je tam pozdravila, rekla svaka čast Mare što Aliju podržavaš. On meni valja, kome ne valja, ne mora se ni pitat. Ja. Evo ga, čuvi. Ne govori mu njedra, nego čuvi. I drugi su dobri, ali Alija je Alija. Alija je poseban. Tako.
Tako da. Ja je meni poseban, kako sam došla u Božića. Kaže narod. Kako more rad, bilo je dijete bola. Kaže narod, poslušaj Maro, ti iđi Aliju s njim. Ja došao, evo. E, neka je. Usput samo malo došao i na Bajram. Pa neki, neću moći taj dan. Imam on sine jebeno. Ima majku, sine bolesni. Ima djecu, nisu djeca bolesna, a tako su djeca ko jabuke. Jesu, jesu. Ja i volim. Djeca su se obradovala. Ja i volim, djaba je. Ja mare ne meren, bit da im ne dam nešto. Što će curi? Šareni rukavi, kad nemaju pameti u glavi. Imaju mare pameti sad, danas? Nema. Nemaju misli da će im nešto drugo past. Bile bi Đolja šima nazor, a ne mere nazor. I to ću ti reći. Ima i ne volu se hoći. A ne zna crna kukavca kad ima u kući muško da ima 10 ženskog. Moraš dat da bi dobio. Moram. Ja jedan je čovjek, momak, dolazio. Rakije je popio muška glavo više nego kanita. A da je on meni donio rezu jabuke. A taj čovjek ne volja. Šipljen. Nek ide za iste pare. Da. Ne zna sebi raspoložiti. I jebat ga. Nosi, da. Pa kad hoćeš, sine, mora i ono tebi dati nešto. Znaš šta kažu, ako zna njemu dva. Jel de? Ne trebam ni dva. Ni u ljute ciganke, prazna torba, mare. Pošto si ti savremena žena. Ja. Mene ovo zanima. Šta? Šta ti misliš ovim sad, ovim društvenim mrežama, ovim kanalima, ovom tračevima? To će meni Bog šapniti i ja ću znat sve. Ha? Jel ja znam, dobro Boga moj Boga. Narod napada svakog. Ja. Od ušte grešnja, vidi uvjere krepna, kad ti staneš putovat dugim putim, tišnim klancim, sreće tebe, du nemili, du nečisti, pitat će te du nemili, du nečisti, dušce ili si moja ili si Božja. Ja sam Božja, ja sam rekla na blagdanak, na veliki četvrtak, to Jezusa, to amina. Šta to konkretno znači sad? Sve to. To moliš Boga da ne ideš paku, da te sreti ne znam ko, vrag. Nisu ni jedan sad vrag u paku, svi su po svijetu. A ja? Nema. Nema potkazan ložit vatru. Tvoje se vrednuje kad kažeš nešto. Narod te gleda i ima smisla. Baza, sine. Ja sam iza onog rata ostala, sine. Meni je bilo 3 godine. Znala sam da su me slikali i da imaju od mene slike. Mm-hmm. Kad sam čuvala ovce, kad sam pjevala. Grmi. A nije lijepo kad zaviriva narod tuđi? Nije, sine. Bez dozvoli? Bez pitanja. Jest, jest. A, otvorena vrata. Kaže meni, stani baba da te uslika. Ha? Pa koji si ti kurac da me slikaš? Ja? Šta je ti? Pa ne znam. Ja sam njemu tako odgovorila. I? Koji si ti da me priješ? Šta je on? Ja. A što si unišao, brez pitanja mogu. Tako je, tako je. A, jedan me je teo da izvineš iz čapa. I zato galamim na gore, na gordanju.
A jedvo te rad dodijalo ti i Bogu i vrah. Previše radi, jel? Aha. Mare. Šta sam ja čekala? Ništa. A ružišeš da previše radi, jel to? Ja. Pa šta savjetiš sad? Pa ne mene sad je da izviniš gotovo jedan. Eh je. E. Jel ti došla Gordana trajno ili malo opet? Nije trajno, nije. Ne znam ja šta ona provjeri. A? Ne znam ja šta bi probrala. Nije, sine. Samo neću, kad imam svoje djete, što će me tu i vod? Tvoja je zadnja, Mari. Nije ako voda. A? Ne znaš ti šta mene mora otkriti. Aha, dragi aha. Bog. Pa, ja kome čuva ovde na brdu bogati, dragom. Razumiš? Ja sjednim, kad je nedelja Bogu se pomolim, pa onda radim. A nema krunice kakve ne znam. Nema Boga kako ga ne znam pomoliti. I vaše i naše. Ja imam i od svojih zuluma, oni su meni valjali, oni su mene odgojili. Ja, meni je bilo 3 godine, kad je rad u Troštrčici, nemamo u čemu vodi, oni donili kruva, pa nam razdavali, pa mi donili kukuruzna brašna. U mene je kuća bila tamo na sami, isto ovdje.